Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, otvaram Devetu posebnu sednicu Narodne skupštine Republike Srbije u 11. sazivu.Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika, konstatujem da sednici danas prisustvuje 153 narodna poslanika.Radi utvrđivanja broja narodnih poslanika prisutnih u sali, molim da ubacite svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice elektronskog sistema za glasanje. Konstatujem da primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno je da je u sali prisutno 161 narodni poslanik i da imamo uslove za današnji rad Narodne skupštine. Saglasno članu 90 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam vas da su pozvani da današnjoj sednici, pored narodnih poslanika i kandidata za članove vlade, prisustuju predstavnici organa Republike Srbije i predstavnici diplomatskog kora u Republici Srbiji, koji će danas pratiti izlaganje, odnosno ekspoze mandatarke gospođe Ane Brnabić. Dozvolite mi da u vaše i u svoje ime pozdravim naše cenjene goste. Samo moment. Saglasno članu 86. dva poslanika Narodne skupštine, obaveštavam vas da sam ovu sednicu sazvala u roku kraćem od roka utvrđenog člana 86. stav 1 Poslovnika zbog potrebe da Narodna skupština izabere vladu u roku utvrđenom Ustavom Republike Srbije. Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, kao što ste mogli da vidite, za devetu posebnu sednicu Narodne skupštine Republike Srbije u 11. sazivu, na osnovu člana 121 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine, utvrdila sam sledeći dnevni red: izbor vlade i polaganje zakletve predsednika i članova vlade. Prelazimo na rad po dnevnom redu. Izvolite, poslaniče. Gospođo Gojković, povređen je član 88 Poslovnika Narodne skupštine, koji kaže: predsednik Narodne skupštine otvara sednicu na početku rada i na osnovu službene evidencije konstatuje broj prisutnih poslanika. Ako predsednik konstatuje da na početku radnog dana u sali za sednice nisu prisutna najmanje 84 poslanika, početak rada odlaže se za 1 sat. Današnja sednica je zakazana za 10 časova. Vi ste sednicu bez ikakvog obrazloženja, na šta nemate pravo, otvorili u 10 časova i 36 minuta. Vi time ponižavate sve narodne poslanike, ponizili ste na taj način goste koje ste pozvali pola sata i duže vas čeka diplomatski kor i oni koji su želeli prisustvo u ovoj sednici, ponižavate one koji su ovde kandidati za predsednika vlade i za ministra. Vi na to nemate pravo. Ako u 10 nije bilo dovoljno poslanika, morali ste to konstatovati i odložiti za 11. Pa da vidimo u 11 da li ste se okupili. Ako niste, onda se odlaže u skladu sa poslovnikom sednica za sutrada. Dakle, niko nema pravo, ako je sednica zakazana u 10, da 35 minuta se ne pojavi. Ako ste vi imali nekakve neodložne obaveze, onda ste bili dužni da pošaljete nekoga od potpredsednika. Više ih je bilo tu. Bio je gospodin Marinković, bila je gospođa Radeta, bio je gospodin Veroljub Arsić, ja sam ih nekoliko video. Bio je gospodin Đorđe Milićević. Dakle, nikakvog opravdanja nema nikada za kašnjenje, a ako birate vladu, onda ćete priznati da je broj eventualnih opravdanja još neuporedivo manji. Zahvaljujem. Ništa od onoga što ste izgovorili ne odgovara pravoj istini. Da, nije čak ni duhovito. U trenutku kada smo trebali da počnemo sednicu, jednom od kandidata za ministra je pozlilo. Tako da sam se bavila tim pitanjem. A ne svim onim vašim
opservacijama o tome šta bi ja trebalo da uradim ili da ne uradim. Znači, prvo treba skočiti pa reći hop, a ne uvek okrivljavati nekog, jer život neki put ima i nepredvidive okolnosti. Ako želite da glasamo o tome, glasat ćemo, ako smatrate da sam povredila Poslovnik. Hvala vam. Primili ste predlog kandidata, molim vas samo, primili ste predlog kandidata za predsednika Vlade koji je saglasno članu 112 stav 1 tačka 3 Ustava Republike Srbije podneo predsednik Republike gospodin Aleksandar Vučić. Primili ste saglasnost gospođe Ane Brnabić, kandidata za predsednika Vlade, da prihvata kandidaturu u pisanom obliku. Takođe, primili ste predlog odluke izboru vlade sa biografijama kandidata za članove vlade koje je podnela gospođa Ana Brnabić, kandidat za predsednika vlade. Na taj način, a saglasno odredbama Ustava Republike Srbije, Zakona o vladi i Poslovnika Narodne skupštine, stekli su se uslovi da kandidat za predsednika vlade Narodne skupštine iznese program vlade i predloži sastav vlade, da otvorimo pretres o kandidatu za predsednika vlade, programu kandidata za predsednika vlade i kandidatima za članove vlade, da prilikom izbora vlade odredimo broj potpredsednika vlade i ministara bez portfelja u vladi, na predlog kandidata za predsednika vlade izaberemo predsednika vlade, potpredsednika i ministra, da članovi vlade pred Narodnom skupštinom polože zakletvu. Čedomir Ivanović, izvolite. Nisam videla, daću vam reč. Gospođo predsednice, ja bih vas zamolio da u skladu sa članom 101 Poslovnika pokušate makar vi da nam omogućite da danas vodimo ozbiljnu raspravu. Dobili smo ekspoze gospođe Brnabić, bilo bi fair da nam omogućite da ga pročitamo pre nego što nam se obratite. Naravno, to zavisi od vas, vi donosite tu odluku, ali biramo vladu, ajde da budemo makar toliko ozbiljni da vodimo argumentovanu raspravu tokom današnjeg dana. Omogućite nam to. Zahvaljujem, upravo sam planirala to da vam saopštim, ali nakon izlaganja da ću napraviti jednu dužu pauzu da bi svi poslanici mogli da i pročitaju, osim usmenog izlaganja mandatarke, i da pročitaju ekspoze. Marko Pišić, pa Vojislav. Da, pa ja bi, poštovana predsednice, po članu 97 Poslovnika predložio da produžimo vreme rasprave. Poslovnik govori o 5 sati rasprave u načelu. Ja bih predložio, s obzirom da se bira vlada Republike Srbije na važnost teme i sigurno želju većeg broja poslanika da učestvuju u raspravi i doprinese da imamo što kvalitetni izbor, da dupliramo to vreme rasprave i da više poslanika može da iznese svoje mišljenje. Hvala. Stavljam na glasanje predlog poslanika Marka Đurišića. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 59, protiv niko, uzdržan niko, nisu pristupili glasanju 161 poslanik, te nije prihvaćen predlog poslanika Marka Đurišića. Vojislav Šešelj, povreda poslanika. Gospođo Marković, vi kao predsednik Narodne skupštine po članu 27 imate dužnost da se starate o primjeni ovoga poslovnika. Vi ne bi smeli nikada da se ljutite zbog same činjenice da je neki poslanik zatražio svoje pravo da reklamira povredu. To što je bilo opravdanog razloga za kašnjenje, morali ste nas obavestiti. Čim je odvezla hitna pomoć ministra Antića, šta vas je koštalo da obavestite sve poslaničke grupe da ćemo pola sata zbog toga kasniti? Uostalom, kad pozli ministru, ne daj Bože da se još nekom desi, onda je to toliko važna državna stvar da moramo biti obavešteni. A ne držite u tajnosti da je ministru pozlilo, pa da nas onda iznenadite u toku Skupštine. Nemojte. Svakome od nas ovde može da pozli, a pogotovo nama poslanicima, kad vidimo predloženi sastav vlade. To zadržite za diskusiju.
Hvala lepo, ja ne radim u žutoj štampi, nisam htela da pravim od toga senzaciju, poslaniče, ali sledeći put, ne de Bože, ako pozve nekom od vas ili vama lično, ja ću obavestiti javnost Srbije, ne brinite ništa. Da li želite da glasamo o povredi člana? Hoću. Tako, narodni poslaniče. Tako je, narodni poslaniče, da li želite da glasamo o povredi člana 27? Hvala, zahvaljam. Zahvaljujem narodnom poslaniku Vojislavu Šešelju na razumevanju. A sada molim gospođu Anu Brnabić, kandidata za predsednika vlade, da Narodnoj skupštini iznese program vlade i predloži njen sastav. Čima kandidat za predsednika vlade, gospođa Ana Brnabić. Izvolite.